Šta oni nisu vaši? Ne, nisu naši drugari, bre. Ne, bre, to su od Jone zabili drugari. Kako ti jebati sve, gledaj ovu facu. Ti nisi, druže. Nisam ja za podcast. Ne, ali popustit ću. Boli me kolena. Vidi, pustit ću, veruj mi ću pustiti. Brate, ne znam, je li Jones dobro? Jones je dobro dva drugara. Likovi su do jaje na mestu skroz, ali izgledaju toliko, ne, ono, ne može da im, znaš, stoje oni tu pored, je ovo zonu, au, brate, šta je sad ovo? Ili kao, gde ste, braće, šta radite, otvrno su cool, a niko nije smio da priđe. I neki ribi pokušavaju da uđe i usrale se, neće da uđe uopšte u sve pare, razumeš? Jer ovi stoje ispred, totalno ono ljuti, istetovirani, a zapravo su najjači likovi ikad. I Jones isto kad stanu, oni svi. O dobro, Jones, skačke to Jones. Ne, ja ni ne znam ko je trebao uopšte bude tu. Vi ste nas zvali, mi kao došli, ajde, krenuli da pijemo. Pritom, mi smo došli despićenim kolima. On me pokupio od gajbe. E, to je najjače. Ja znam da smo mi dogovarali da izađemo svi zajedno. I vi ste svi došli, vas dvojica ste došli, i to je najjače sve nikad. Mi pijemo, ulazi ste ta neka ekipa, ribe neke prolaze, sve do jaja. I u jednom momentu, Despić već kreće malo da klati, a ja tripujem, on malo sad već je kao zaneo, kao foramo, razumeš? U jednom momentu, Despić maši, pošto je na stepeniku bilo podignuto, Despić maši stepenik i pada i ono se pridrži i svi koje polako, ali njega teško držati. Kapiraš, lik je pa, ogroman. Da, da. Pa, klecnuo mu je noga i kreće se prevrći, on ga vuče i sve snage. Znaš što je najgore od svega? To nije najgore od svega. Dešava se to da on nestaje. Tako ja ne znam gde čovjek nestaje. Ja sam tu se pereo, sve super, he. I brate, dolazi mi lik neki i kaže, brate, nešto se desilo. Zamisli ono u klubu sve full cirkaše, neko ti kaže nešto se desilo. Šta se desilo? Enoga tvoj drugar plače. Koji moj drugar? Kaže, onaj ćelavi. Ja, de plače? Dolazim do WC-a, on u saksi, leži u saksi. I sad, znaš, kad mi ovaj rekao, desilo se nešto, meni on mu u glavi dao nešto. Čekaj, to je bilo na maniju, bre. Da, bre. Da. Bio sam, bre, ja tu kad sam ma, vam pomogao, bre. Ti, dečko, ti je ovo ti 4 minuta razgovor. Ne, ja sve vreme gledam, Delić bio u toj priči, ne sjećam se Delića, bre. Koji Delić? Pa bio je Delić. Ali ne sjećam se Delića u tog izlaska, to ti kažem, ali to je ono kad ste objavili bre za vodku. Pa eto, pokaži, čekaj, zove Jacu Limara, zašto se ne seća? Zašto se ne seća? Da, vrati, da ne bude posle da ja ne. A i šta se dešava? Ja rekao, naš odmah mi u glavi njegovo dete, žena, ne znam šta se desilo, ovo mi kaže, nije mu dobro, plače, jau, ja trči Juri, on u saksiji, što je on mrtav pijan. I sad on tu nije hteo povraća, pa je hteo popao, ne bi to pola sata, ja nisam mogao sam njega da vučem, brate, van splava, da ga ubacim u auto, ja ga odvezem kući. Ja se sećam da smo ga mi dizali, ja sam došao s tom i to je dva Jonezova drugara, ili on se vratio kod me, neko mora pomogne. Mi kao što, kaže, brate, Despić je lego, ja ne mogu da ga dignem. I sad nas četvorica, dižemo Despića i ne možemo da ga podignemo. To je toliko, to je strvina čoveka. A znaš što je najgore od svega, brate, što postoji ista takva priča, to se desilo par meseci kasnije, kad smo bili oni ja sami. Ne u Beogradu gde mogu zovem nekog ili u Crnogore nekog ko je tu, nego u jebenom Mostaru, gde jednu živu osobu ja ne poznajem. Gde se on napio u klubu, da je legao u kola, kraj, off. Ja sam njega do četvrtog sprata nosio. Znači, dešava se, izašli, napili se, on se unezverio, ja ga ubacim u kola, on čim je seo u kola, to je njemu off. Ima, zakačio sam jedan to na story. Bre, go se pobedio. Ne, da, čekaj, moraš da ispričaš lepo do kraja, šta se desilo ove večeri kad smo bili svi zajedno. E, da, i to, posle toga, vrate. I ga odneseš, odneli smo ga u auto, jedan. Odneli ga u auto, da, i ja sedam u kola, pritom sam ja isto bio onako malo cirke. Sedam u kola i vozim ga do kuće, on povraća, brate, i pozadi, meni ono smrdi. Ti malo snimaš, otvorim prozor, malo story. Ledeno. A znači, ja story imaš sve. Malo ovako, evo ga, moj brat Despić, razumeš, Despić, razumeš, ide gas. Da. I vrate, i dolazim ispred njegove zgrade i ja sad kao treba ga, ne znam na kojem je on spratu, treba ga na taj sprat on meti. A što nisi zvao Bebu Pistaću da pomognem, Buras? Da, tad je spavala, punila bateriju. A, jebi. A mogla bi da ga nosi. Nisam znao šta i on mi kaže, ostavi me u kolima, ne znam šta, znaš, on... U pegli, ono. Ja, šta se dešava, ja ga ostavljam u kolima, ostavljam u ključ. Ti ga poslušaš. Stvarno si ga ostavi u kolima. Pa gde čoveč, znaš koliko je to čovek, gde ga nosi na, ne znam koji sprat, brat. Nas trojica smo jedno... Evo ti ključ, kad se otreziš, vozi slobodno, brati, spavaj ti tu, dobro. A ne, parkirao sam ispred njegove kuće. I on sam zvao da, taksi. Da, da, okej, okay, u pegli spavali ispred kuće. Došao taksi po mene, ja otišao kući, sutra me on zove, mrtav čovjek jebate. Misliš, šta se dešava, to priča, ima priča u Mostaru, ovaj, dešava se to da izašli i napili se sve full, i brate, on mrtav, i ja vozim, pritom vozili zatamljenog neki F10, 535, neko ludilo koje puca, koji se čuje, koji bruji, tu policija prolazi, ja sve onako isto pijan, gledam nekako da nešto me ne zaustave, ulazim u garažu, ajde izađi iz kola, i tu pola sata izađi, neće. Ovaj, šta se dešava, brate, ja ga nekako, ne, da, imao sam taj snimak gde on izlazi iz kola, pada na pod i tu je off, neće ustajem s poda.
ja pokušam ga dignem, ja mislim ljudi ne znaju, imam 70 kila, on ima vjerojatno 120, mislim znaš ogroman je, njegova glava je teška. I ja ne mogu sam, na minus 3 garaži u tom nekom hotelu negde, u nekom Mostaru, i šta da radimo tamo vamo, i pored mene prolazi neki novi M8, neke nemačke table, ja nešto s njim, možeš mi pomogneš, on sva sreća naš, mogu, stavi brate on njega sa mnom na leđa, pičili do 4. sprata, stavili ga u sobu i